Ja se nadam da Savin posle ovog dana neće imati upalu mišića. Ja zamalo glavu da izgubim, da završim na ortopediji, ali sve dobro kad se dobro svrši. Je li tako? Tako je. Da nastavimo i ovog jutra sa našim narodnim gostima. Ona je poznata folk pevačica. Postala je poznata nakon takmičenja Zvezdama Granda, gde je bila i u Pinkovim zvezdama. Takođe je i učesnica reality programa Zadruga, gde je i upoznala svog sadašnjeg muža i nakon toga su oni dobili jedno prelepo detence. A sa nama ovog jutra jesu Toma Panić i Nadežda Biljić-Panić. Dobro jutro. Kako ste mi? Dobro jutro iz moje strane. Dobro jutro, dobro jutro. Mnogo mi je drago što vas vidim, stvarno vas nisam dugo videla i baš mi je drago što ste baš kod mene u gostima. Da se malo ispričamo, da im gde ste, kako ste, šta ste. Prvenstveno da vas pitam kako ste. Pa nije loše, malo smo umorni, ali dobro. Da, long je neumoran. Znači, 24 sata. Ali dobro, to su slatke muke. Je, slatke muke. Tomo? Slatke muke. Gde je najviše zavodnik? On ima duplo... Balkana. Ma kako zavodnik? On je najviše zavodnik. Ma kako zavodnik? Njemu je teže od mene, on ima duplog longa. Ima mene i longa. Da, ja imam i Nadežda i longa, tako da, ali dobro. Pa vi mi to odlično handluješ. Pa, da. Ko te pita ću? Da. Šta se mora, nije teško. Ma, vidiš da ono bez teksta, to ti je to, suštine. Da. Kako vam se, kako mi sad posle, eto, bili su na najgledanijem reality programu, izašli ste, ko kaže da ljubav ne postoji u Zadruzi, kada je to, posle Zadruge mnogi su i ušli u brak i dobili decu, eto, kako je vama posle svega toga? I, nama je odlično. Mi smo se sklonili malo, sklonili, da kažemo, od Ungule, od, tako reći, i centra Beograda, zbog svega i zbog malog longa i zbog Nadežde posle kad je dobila dijabetes u toj nekoj trudnoći. I nam odgovara taj neki mir u manjoj sredini i naše dvorište, razumeš, izađeš opušteno, nema jurnjava, nema semafora, nema guzva, nema... Tako da, nama su... Nema sirene. Nema sirene, nema hitna pomoć, znači, znaš, nema ta neka guzva i to nam jako prija iz razloga što se... Mislim, svaki posao je stresan, tako da neće omalovažiti ni jedan drugi posao. Ali zbog stresa i zbog svega, mi smo se sklonili... Ali longo nadoknadi tu gužvu. Ali longo nadoknadi sve, tako da... Da, sve ima i lepše i lošije strane. Tako da je to sve normalno. Znamo da Nadežda je jedan od boljih vokala na našim prostorima. Gde si, gde možemo, znači, zna li se sprema nešto, neka pesma ili neki cover, sad su jako popularni ti coveri, gde pevači prepevavaju tuđe pesme, gde samo dobiju veliku ekspanziju i neke pesme stvarno ožive nakon tih nekih covera. Pa spremamo cover, evo sad smo radili jedan cover od Sinana Sakića, sad imamo još par covera da odradimo. Odradili smo malo nešto drugačije, nismo išli u taj, da kažem, turbo folk. A, mislim, kaveri su samo prepevavanje tuđih pesama, to nikad ne može da bude moja pesma. A imamo svašta u planu novo, samo polako. Imat ćemo i da snimamo i nove pesme i svašta nešto, ali ne još, polako, ima vremena. Toma je tvoj menadžer. Tako je. Tomo, kako radite sa Nadeždom? Je lakše raditi sa njom ili živjeti sa njom? Uzmi vode malo, ljubav. Znaš šta, da ti kažem jednu stvar. Ima ono, pričao sam gde su svi objavili to što sam ja pričao o tom menadžeringu vezano za Nadeždu. Ja sam postao njen menadžer zato što bio sam primoran jednostavno. Ja nisam želeo i ne želim da dozvolim ni ona među najboljim. Ona je najbolji vokal trenutno. Ona nije estrada, ona je na javnoj sceni. Mi nismo deo estrade, ona pogotovo nije deo estrade jer je ta estrada nikada nije ni prihvatila. Tako da ona je najbolji vokal trenutno u Srbiji. Zašto najbolji? Ona nije pevač, na primjer, koji ima svoj žanr. Znači da peva. Ona može da peva od roka, bluza, džeza, do narodnjaka teških i Sinana, to smo i dokazali. Izbacili smo to jedan cover, to sam je natrao. Daj bre, molim te, snimi, razumeš. Muka živa. Da, ona je, eto, malo je tako teža za saradnju, ali mnogo to lepše ide zato što to radimo porodično.
i to je ta čar gdje je nekom stalo da neko uspe. Znaš koliko puta se zajebavam, rekao da sam ja jedina budala koja u tebi vidi da ćeš biti zvezda, mislim. Ali ne zvezda u smislu ne znam ti ni ja, nego da ima svoje albume, svoje hitove, da sutradan iza nje nešto ostane, da njeno dete sutradan ili deca, daj Bože sutradan. Naša da deca, valjda. Pa dobro, tvoja pre svega. I da ostane nešto iza nje, znači da ima neki trag na toj javnoj sceni ili životu i tako da. A nisi mi govorio, je lakše živjeti sa njom ili raditi sa njom? Pa, da. Da. Zato što sipali toliko vode, znaš? Osjećam na tome. Uglavnom sipamo balo, jer ovaj se ide do vrha puna čaša. Pa dobro, znaš. Mene niko ne pita kako je meni s njim živjeti. Ja tu uvijek komentarišem ženska posla, ništa to spektakularno nije. Kako misliš ženska posla? Pa, dobro. Ne, stvarno sam, mislim, ja sam teška, ja ne znam, ja da sam na njegovom mestu, ja sa mnom ne bi izdržala 2 minuta. Ali ima tu zašto, na primjer, neki drugi menadžer ili nešto, mi smo pokušavali, ja sam davao otvorena vrata da ljudi, znači, rade sa njom, da ja nemam veze sa time, da ja nemam taj pritisak da se nešto odradi, ne može s njom, teško je ko radi zato što ne razume neke stvari. Zato što je ne poznaju, zato što oni ne znaju da li njoj treba da se donese u nekom trenutku čokoladica, da li joj pada šećer. Nije strašno što njoj pada šećer, samo treba odreagovati u pravom trenutku. Da, prepoznati znak. Tako da, da li negde treba da je dovede, naprimjer za taj njen dijabetis je najgora moguća situacija, taj stres. On izaziva tu veliku oscilaciju. Tako da ne treba, na primjer, s njom ne može da radi neko koga nije briga za nešto, nego koga je samo briga za kintu. Da, generalno, ne samo u poslu, i u životu su ljudi neko izgubili svoju empatiju i više. Da. I u porodi, u nekim bližim odnosima su ljudi malo izgubili osjećaj. Da, a kamoli u poslu, da. Gada je isključivo samo novac da se izvuče što više moguće, ako mogu za što kraći vremenski period i to je to. Znamo, gdje ćeš da nosiš taj novac? Nećeš ga u grob nositi sigurno? Pa neće 100%. Imali smo baš pitanje, anketu, pitali smo ljude ljubav ili karijera. To je bilo pitanje. Verovatno ti ljudi na kraju ostanu samo sa tim nekim materijalnim i ostanu sami prazni. Dobro, mislim, ja poštujem. Znaš kako ima jedna stvar, izvini, Naci, ima jedna stvar, na primjer, da se samo nadovežem. Zašto mi kad smo radili jednu pesmu i bilo je tu par menadžera, ja sam pitao, koliko imaš ti posto sada nadeždu? Kaže, 20%. Okej, moja pesma za nadeždu košta toliko, donesi mi toliko novca. To je 20%. E, pa znaš što niko ne radi? Pa, druže, od sutra više ne radiš. Znači, ne možeš samo da uzimaš. Moraš i... Zašto ja to gledam to tako i zašto je to tako? To je upravo zbog toga. Znači, da kad se nešto gradi, onda mora zajedno da se gradi, a ne samo... Kad treba nešto zajedno da se gradi, onda ajmo nadeždu samo ti, mi ćemo sa strane. A kad treba da se uzne lova, onda svi ćemo dobiti. E, onda ne može. Ne, ti pričaš prosto o biznisu, to je jednostavno pravilo biznisa. Ako će se baviš biznisom, zna se, uložiš u nešto, imaš svoj postotak. Ako će se baviš iskorišćavanjem, onda je neka druga tema. Nema više iskorišćavanja. Ali mislim, u suštini... Ima dogovora o iskorišćavanju, više ne. Ne može niko da radi tako dobro sa tobom kao partner ili brat ili neko ko je sa tobom čitav život i ko je emotivno vezan za tebe, ne može niko da radi drugačije i bolje nego takvi ljudi. Pa to što je to vaše zapravo i onda to je ono kad pričamo, spominjemo zašto nije teško raditi previše ako radiš za sebe i nešto što ti znaš da može i da ide i da treba da uspe. Ali ima i ona je teška jako. Vidi, ja sam jako teška, stvarno sam teška, majke mi, znači stvarno bez... Daj, Naci, otpevaj ono, ma daj, pusti me. Daj, molim te, otpeva jedna, ma kakvi, ne mogu sada, ajmo sutra, ajde preko sutra, ajde, ajmo Naci da snimimo video. No ja, kakav video? Ja, pa nije mi lepo ovo, pa da li je ovaj profil lep ili ovaj? Pa nije mi kosa na meni. Ona je samo, možda malo mrzovoljna. Ne, ja moram vama da objasnim, a ja to objašnjam i Montegričistom. Ja kažem njemu, ti si čovjek top model, ti si lep ko lutka. Nisam više. Ma jesi, samo ti još nisi toga svestano, polako. Vraćat ćeš se ti lako, polako. Nije, dobar je, okej, stvarno mislim, vidi se da je dečko lep da se bavio modelingom. Ja sad njima objašnjam, tebi treba malo, meni treba mnogo više.
da bi to na kameri izgledalo kako treba. Razumeš? I on to ne može. I onda smo mi stalno svađamo i onda ja vičem, on kaže meni... Ti imaš glas, tebi ništa drugo sve glasa ne treba. Ne, ali slušaj, slušaj, ja kažem njemu, kaže on meni, ajde da snimimo video. Ja kažem, čoveče, čekaj da se našmikam. Ja se našmikam, on upali kameru, ja čoveče, katastrofa. Ja vičem, daj Dina da popre šmiku, dobro ti je tako, sve je u redu, ništa ne treba, sve, ja kažem, nije tačno. I onda on poludi, jer meni opet treba 15-20 minuta, onda sedne i kaže, nećemo ništa nije snimati. Dobro, sa ženske strane ja nju tu razumem. I sa muške strane ja tebe razumem. Znaš kako, ja se slažem da njoj treba samo glas, jer nju, kao nju, samo glas i čini. Mnogi žene koje su, ne znam ja, urađene estetski pa nemaju dobar vokal. Nije pojenta, nije pojenta. Znam, a ne da me razumem kao žena. Ja, ako se meni ne sviđa na kameri nešto, ja ga neću snimiti. Znači, imam da ga izbrišem, makar pevala najperfektnije na celom svetu, neću ga pustiti. Ne, pa ja i ne puštam. Ja, ovaj, ne radimo nešto, znaš. Okej, kad je neki live snimak, ona negde... Da, to je naša. To ne možeš da, mislim, okej. Naravno. Ali ima, na primjer, izbacili smo neka live snimka gde je ostao poljubac, neka žena je poljubila, razumeš, došla da je zagrli, mislim, rasplaće se žena. Ali anegdota. I onda, znaš, mi to snimimo, to je okej da izbaciš, ali ovako, pa ne puštamo, ne snimimo zato što ona, eto, ja hoću ovako, i onda ja to negde i podržam. Dok, na primjer, drugi koji su sarađivali sa njom, nadeš da šta ti fali, to je dobro, to je odlično. Ne, nije dobro. Da, on meni inače ne dozvoljava. Ne, nije odlično. On je mene malo prekritikovao, kaže, čoveče, umeš li da namestiš kragnu više, umeš li da stavljaš, ajde, rekao, ja to ne bi. Sve, on vidi svaku tačku. Da, je pazi, koliko je dobro biti s modelom, toliko i nije dobro. Znaš, nekad poželim da se ne razume o to kakva mi je boja kose, kakvu frizuru, šminku, šta da obučem, ponekad misli, čoče, možeš i nešto da ne vidiš. Ja, dobro, kad je on je tu da te usmerava. Znaš, tebi i menadžer, i muž, i prijatelj, i modni guru, i stilista, i otac svog deteta, bukvalno sve. I onda ga pitao, što si nervozan? Kako ti ne vodim? Tandem se ukupno zajedno, to je prava stvar. Naravno, mi sve radimo zajedno, mi nemamo uopšte taj proč, čak nam je zajednički mobilni telefon i društvene mreže, sve nam je zajedničko. Znaš šta je isto, kako sam se bavio modelingom i kako smo počeli ovdje, kako sam u Srbiji, ja sam izgubio volju za to modu. Ovdje mode nema. Ovdje moda ne postoji. Postojiš ti? Ovdje postoji samo komercijala. Ovdje moda je smešna. Ovdje ako se momak obuče malo malo fashion, kako kažu, da sad ne koristim te njihove izraze, znaš i sam. Onda si gej ili nisi gej ili si ovakav ili onakav. I onda, nego ajde malo tu sa nacikom pa malo to, ali kad vidim kako šiju danas i šta rade, postalo mi je jeftino i... Komercijal. Pa, malo je naš. Mislim, evo sad vidim, na primjer, na sceni se javlja taj neki stil Miroš Korić iz 2000. godina. Koža s ovo on. Lateks i zato. Sve to super, ali nekako... I zato ja neki put i slušam i nju, i neki put se i ne mešam, i više uopšte ne pridajem značaju tome i izgubilo je. Ali zato ne pamtim kada su zadnji put otišla u šoping. Ne, ne, on ode... Mislim da hoće nešto da ti kaže, treba da je vodiš u šoping. Ne. On ode, ali... Nema dovoljno vode. On recimo ode nešto tako, završava po gradu, ja sa klinicom kući i samo dođe sa kesom. Pa gdje, tako volim još neka... Još ne... Tomu da ne nađem neko kao što si ti. Super. Ne znam, nemoj gao ja, ja nemam pojma. Ne, pa znaš šta, ona kad ode negdje, to je kad uđem u radio, to je haos. Hoću ovo, hoću ovo, hoću ono, i onda dođem u kući, ništa uparila nije. Ništa sa ničim nema, znači nikakve veze. I onda ja sam, znam otprilike njen, kako stoji na telu, što se kaže broj, i onda ja to odem čas iskupujem, donesem, izvolite, ono bude top. A ja kad biram te, Bože, šta je to? I onda me jeftinije košta, mnogo me jeftinije košta. Jeste da ja donesem, ali znam šta sam donao. I uvijek se to iskoristi što mi kupi. A ona kad ode, to je, znači... Trošak u najavi. Evo što je trošak, evo što ne služi ničemu, evo što to završi posle gore negdje u nekoj vreći, razumeš, i tako.
A dobro, to je uglavnom ženski orman, to je svaki ženski orman je... Rupa bez dna. Bukvalno. Krenu da roriš kao, jao, kaže, imam i ovo, jao ga se neće, jao, nikad nisam probala, koliko stoji, 12 godina, nema veze, jao. Ljubim je etiketa, kao. Bukvalno, sve se ono uredno, znaš, nije nije. To ti je to. Evo, ne postoji veća sreća nego kad uđeš u stvar koju si nosio pre 5 ili 10 godina, da još uvek možeš da uđeš u istu stvar. To nema ništa lepše. Istina. Ništa lepše, ne treba mi ništa. Bravo ti ga bar. A nama muškarcima je mnogo lakše. Pa kako nije? Ja to njoj pričam i na estradi. Šta pevaču treba? On dođe, obuče majicu, košulju i pantalon. Cepaj. To jest. A ja, brate, frizer. Ali ženi ne može, pevačica mora, brate, to... Ali ne da bude neukus, ne da bude grudi, zadnica, usne, sve to, to nije to. O, izgubilo je, mislim, evo sad, ono, dođemo, kako kad dođemo u Beograd, naš, ono, vidim žene voze u autu. Sve super, ali sve je to isto. Da, isti lik. Da. Isti lik. Copy paste, isti doktor. Imamo sad priliku, videli smo Aleksandra Prijović, imala je koliko, 10 odenih kombinacija za 3 koncerta, po 3, verovatno, tako, negde u proseku, za koncert, 100.000 arki. Pa vidi, pa i ja da sam toliko uspešna, mislim, prvo ti kažem, njoj je stvarno svaka čast. Ne, svaka čast. Ja ne znam, kažem, od prilike poredim muško i žensko. Što muškarac, košulja? Dobro, izvinjavam se što spominjem Čolo, čovjek je velika zvezda. Ali dajmo samo jedan primjer, Čola dođe na koncert, promeni 2 odela, 3 sako je završio posao. To ti kažem, ima bela košulja, ide sako i ide top. Ali ne može žensko, naš, ne može, mora, znaš, ja recimo kao žensko, prvo mora stalno radim pedikir, manikir, što je teški smor, drugo, stalno moram da imam kosu kako treba, pa šminka, pa da li ću ovo, pa da li ću ono, pa obuća, pa onda te prozivaju, ne znam, odeš 2 puta u istu emisiju sa istom ovo da odećom, odma nema šta da obučeš, razumeš, i to je, znaš... Mene mogu da, svake druge nedelje mogu da me vide isto. Dobro, to su te slatke muke. A to, dobro, da, i nije to toliko strašno. Kad se to sve ima da se sređuje, to je onda lepo. Ma da ja iskreno ti kažem, ja volim da vidim žene koje su obučene u muške kombinacije. Meni je to top. Da, ja volim, ali dobro, ne stoji to sa svim ženama. Ne stoji svakom. Visokim, mršavim ženama, to bi tebi lepo stajalo. Pantolone, onaj, kako se zove, kao, onaj prslukić, mašnica, uf. Meni je to top. Kad vidim ženu u muškom modelu, meni je to top. Pa evo, na primjer, mi smo muku imali, sad ajmo kad smo tu, mi smo muku imali, Nadež da nije imala ovu kosu. Moja kosa. Kod nekih frizera što je išla, ja više ne dozvoljavam. Sve mi je ukinuo. Uzmu skraćuju, šta se? Ne, druže, ja ne mogu da shvatim kako ti frizer ubede vaš žene. Ovo ti je super, pa daj ovo, ja ocicao i okucao. Tap, ona za... Onda joj skrati više kosu, nema, pa sad ti prodaje na dogradnju, druže. Skrati kao, slušaj, bilo bi ti odlično dogradnju. Pa znaš, ali... Znaš, pa sad fali, pa daj sad na dogradnju, pa znaš pa to... Ne, evo, ovo je prirodna kosa i ona ima prirodnu kosu. Što je kaže, pa radi balajaž, pa stavi 5 farbi, pa dećeš više. Ja on kad poče da opisuje frizere i šminkere i stiliste, znači ja umirem od smeta. Znači, da vam je ono fazonu, a frizerke bi preporučio... Dala sam ti 30 eura i spadila si mi kosu, spadila ću tebe svaki za džabe. A tere, ali vidiš, to je sjajno, kao i seče, kao evo, baš bi ti odlično stajao. Da, da, da. Vup! Možda bi za nedelju dana, ne, za nedelju dana, znaš šta? Mislim da bi na dogradnja odlično tu išla. Jedno što bi išlo odlično, odlično bi išlo da pogledamo spot. Tako je. To je bilo odlično, pa ćemo da se vratimo, malo komentarišu. Kada srce zavoli,
Muzika govori da reči ne uspevaju. Tako bi rekao, da, naš kolega, da, da, da. Ko je radio spot, ko je bio zadužen za styling, za pesmu? Spot je radio Dejan Milićević, za styling su bili zaduženi i Toma i Deki. Pesmu je radio Zoran Kostić, tekst je radio Lucijan, ali tako beže? Da. Jeste, ja se izvinjam, ne mogu nikako da se setim. Tako da, mislim, meni je bilo prvo, ti kažem, bilo mi je veliko zadovoljstvo da sarađujem sa Dejanom Ličićem i da sad nisam imala priliku. Njih dvojica se poznaju dugo, sliku se sa Dejanom 100 puta. Meni je baš onako bilo zanimljivo s njim raditi. I eto, da kažem, moj prvi ozbiljniji spot u životu. Jeste vi zadovoljni? Pa ja nikad nisam zadovoljna, ali u suštini super je sve bilo. Super, stvarno super, nema šta. Tomo? Jes. Jes, ja? Da. Meni je sve to super. Pa ja da sam lepa kod ti, meni bi sve bilo super. Ne, oni su mene naterali onda da se snimi. Ja nisam želeo, želeli smo samo Nadeždu da snimimo. Srce moje. I onda je Dejan poneo neka odela, mi smo to obukli i tako. Želeo da me slika, nije me sliko, možda je bilo tipa 15 godina, 10-15 godina, pa smo se opet slikali i onda ajde, kaže neki, ajde molite, pa zašto da ne. I eto, inače ne bi uopšte učestvovao, ali ajde. Eto, Tome je bio lep, a možemo uvijek da čujemo kako ti lepo pevaš. Naravno. Šta ćete nam pevaš? Šta ti želiš da ti pevaš? A, ja želim Zaviri u moje srce. To je po specijalnoj želji. Ja po specijalnoj želji, muž. Ne daj suzi u prašinu, nijecaju kroz tišinu, noćas bit će sreno ranjena, na tu priču tačka stavljena. Zaviri u moje srce, osjetit ćeš tople zime, pogledaj usne moje, pročitat ćeš svoje ime. Zaviri u moje srce, osjetit ćeš tople zime, pogledaj usne moje,
Pročitat ćeš svoje ime, ne mogu da ispevavam, još mi je rano za pevanje. Nisam se još razbudila. Vidjeti, kažem nešto, svaki put kad dođe, mi znamo, jer se uglavnom peva uveče, niko ne peva ujutru, sve ako neko peva kad se razbudi. Nije, nego malo sam i ja, imam neki problem sa grlom, stalo sam prehlađena. Možemo malo sada, da malo mu sada daš po gasu, onako. Mogu samo oduzeti. Ajde, sad ću da, Što tebi odgovara slavo na zapale? Sad ćemo jedno, onako, smak grupa, znaš. A možemo daj jednu. Pa fali mi gitarista koji nije došao, nema veze. Pusti sad gitaristu. Da. Nećemo ga pozdraviti ovom priliku. Ma da. Nije zaslužio. Nego ćemo jednu daj, a onako daj pusti mi malo to da to. Da puca ovaj studio. Jel vidiš? Malo nešto tu. Nema muke, nema problema. Ajmo, molim te. Negde iz daleka čuju se dajre mesečevom rekom dolaze cigani negde iz daleka izvire u oku sjaj da li je java ili san dajre dajte mi vi navire pesma u me. Inače, ljudi ne znaju da ja uopšte u suštini nisam narodni pevač, što je najgore od svega. Nikad, dok nisam počela da se bavim mojim pevanjem, najveći narodnjak u mojoj kući je bio Hari Žinić. Ali ti ubijaš narodnjake. Znači, ja sam odrasla uz U-Rock, recimo moja omiljena grupa Iron Maiden, razumiješ? Znači, to totalna... Stvarno? Totalna suprotnost od svega. Sjajno. Majke mi. I mnogo mi je krivo što nisam otišla na njihov zadnji koncert u Beogradu, što sam morala da radim svadbu, znači poludela sam. A bila sam malo ispod njih kad su držali zadnji koncert. Dušu sam tela dizmeća u Beogradu. Što se nije pustila pola sata. Pa ne mogu, nisam. Pa znate kako, Nadežda, ja tu uvijek volim da kažem, Nadežda je pevač koji može sve da peva, ali to ne peva da sad ti to dođeš da ona omlati pa da idemo. Ne. Nego to ima neku svoju draž i to je ona. Tako, na primjer, da mnogo puta mi je objašnjavala zašto, na primjer, neki osrednji pevači pokušavaju da pevaju Sinana. To njoj jako smeta. Ne samo Sinana, nego i drugi pevač koji prepevavaju neke pesme. Pa mi onda, znaš, mi se vozimo, pa mi ona objasni. Znaš, ali Sinan to mora to tako. Pa onda mi odraja, pa onda otpeva taj... Thriller i onda ja shvatim upravo koliko vi što prepevavaju ne znaju da pevaju. Nije to to. Ma kaki, nema pojma sa dva života. Da, svaki ima pravo da proba, a na nama slušalci me ili gledalci... Pa nažalost, slušalci su malo otupeli. A, otupeli su, a? Da, tako da, ali dobro, ima sve to svoje. Tako da, eto, znam da voli da peva i... Dina Merlina. Svašta. Možemo nešto, pa evo, za svoju dušu nešto, pa ćeš i za našu, siguran sam. Da. Pa kako? Šta god želiš. Za svoju dušu? Da. Jao, sad si mi uvatio nespremno. E, znaš da nikad iz prve ne umem da kažem koja mi je omiljena pesma, onako baš da je... A može, pošto se sve ovo ovako, da može jedna od Dina Merlina sve je laž. Eto. Ali malo da mi pustiš to, ljubite tvoj tome. Ljubite, preto, kako on to kaže, Slavko? Čim vam se kaže, ljubite, bratre, šta ti? Nisam od onih naš, ljubite, brat, pusti te kombinacije, nego daj mi ovo, ljubite, ajde. Dobro, ali posle ove pesme da ti dam prosinat obavezno, molim te. Može. Sve je laž. Da. Ti budi daleko, ti samo budi daleko, zelena rijeka od davnih momački snova. Ja sam se zareko, ja sam se davno zareko, da u moj život nikad neće useliti nova. Sve je laž, samo pusta laž, što se oko nas nije.